Zdravo drugari, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, moje ime je Igor, a vi pratite kanal Igorove recenzije. Nije me bilo par nedelja, izvinjavam se, idu letnji dani, ja gorim, ja se znojem, ja gubim kilograme, tako da izvinite. U današnjem videu ćemo raditi prikaz i recenziju jedne divne knjige. U pitanju je knjiga Pustoš, nagrađivanog švedskog književnika Arnea Dahla u izdanju izdavačke kuće Dokaz izdavaštvo. Ta izdavačka kuća je odnedavno zastupljena kod nas i meni je jako drago, a nakon što sam pročitao ovu knjigu, još draže mi je što su oni rešili upravo s ovim serijalom da krenu. I ja im želim svu sreću ovog sveta, da im se pre svega zahvalim na poverenju što su mi poslali primjerak knjige Pustoš. I danas kada sam pročitao posljednju stranicu, toliko ljudi moji mi bilo drago što sam eto pročitao konačno, nakon jako dugog vremena, ovako kvalitetno delo, ovako kvalitetan thriller i što sam konačno našao, slobodno mogu reći, zasluženu konkurenciju što se tiče serijala o inspektoru Harryu Huleu, a znate svi ko je to, to je lik koji je stvorio, kreirao kako god, isto također nagrađivani pisac UNESB. Međutim, Arne Dahl je definitivno čovjek koji može rame uz rame da stoji sa njim i sa njegovim serijalom Berger i Blum. Ovo što vidite je prva knjiga iz serijala Berger i Blum, Pustoš. Što se tiče ovih korica, mnogi knjigoljupci na Instagramu su već pokazali koliko su ostali bez teksta kada su ove korice u pitanju. Međutim, ukoliko nemate ovu knjigu i ukoliko je niste držali u svojim rukama, verujte mi da to nije ništa, video snimak i slika i sve to ne mogu da pokažu lepotu ovih korica, pre svega kvalitet korica i svaka čast Dokaz izdavaštvu. Imate sliku Arnea Dahla, njegovu malu biografiju, pročitat ću vam posle. Kvalitet ovih korica je jako dobar, pozadi imate jako isto lepo osmišljeno, kreirano, lep, znači sinopsis, mali, kratak, ali sasvim dovoljan da vas uputi u priču koju zaista nećete lako zaboraviti. I verujte mi da je ovo knjiga koju ću se zaista mnogo puta vraćati. Ja sam danas saznao od divnih ljudi iz Dokaz izdavaštva da je Arne Dahl do sada napisao 4 knjige iz serijala Berger i Blum. Nažalost, malo ćemo sačekati kada je u pitanju druga knjiga kod nas, dok je oni prevedu, jel tako, jedno drugo i naravno razumljivo je sve to, nije lako biti izdavač, pogotovo ne u Srbiji, tako da svaka im čast. Iskreno, kada sam prvi put video njihovu reklamu, da tako kažem, bio sam malo skeptičan, očekivao sam neki thriller u smislu, ja inače jako volim skandinavske pisce, norveške, švedske, zaista ih obožavam i znam da oni čitaocima nude nešto sasvim drugačije nego ovi standardni književnici i pisci, znači mnogo je copy-paste-ova jedno drugo i zaista kao čitalac morim dok to čitam. Ova knjiga broji 326 strana i ja vam garantujem da ćete uživati od prve do posljednje stranice. U pitanju je roman koji je toliko divno odštampan, toliko je čitko, toliko je dobro. Ako vam slučajno, kada budete uzeli knjigu u ruke i krenuli da listate, ukoliko vam se učini da je knjiga možda, to jest, pardon, da je font reči možda, kako bismo mi čitaoci rekli, mnogo je mali, verujte mi, čitljivo je, knjiga se jako brzo čita, knjiga je puna adrenalina, knjiga je puna akcije, knjiga je, meni se ljudi, ja inače, ukoliko me pratite na Instagramu, ostavit ću vam link u opisu ovog videa, svi znate da sam ja specifičan čitaoc koji jednostavno obraća pažnju na sve moguće što može da se obrati u jednoj knjizi. Te sam tako, eto reći ću i vama, nema razloga, svi znate da sam jako iskren. Video sam također da ova knjiga sadrži samo 2 štamparske greške, što je za jednu izdavačku kuću tek na početku jako pohvalno, veoma pohvalno zapravo. Tako da, ukoliko ste željni dobre knjige, kvalitetne radnje, ukoliko ste željni kao ja što sam bio, da mi autor, znači, da pravu knjigu, u pravom smislu te reči, da mi dao dobro opisane likove, uznojim se, ko bi on se prednastupno dobro, znači, ja sam bio željan drugari,
da pročitam kvalitetnu knjigu, da pročitam dobro opisane likove, da mi autor lepo opiše mesto dešavanja tih radnji, da mi ne ostane nedorečen. Znači, ako kreneš sa nečim, ako stvoriš nekog lika, pa završi ga po Bogu, a ne da čitaocu ostaviš onako mašti na volju, pa udri mulju u veselje, što bi se reklo, nego dobro. Dakle, u pitanju je švedski bestseller, a sada ću vam pročitati sinopsis kako bih vas eto malo uputio u radnju ove knjige, kako bih vam malo zagolicao maštu. Kaže, Ellen Savinger, koja ima 15 godina, nestala je pre 3 nedelje. Inspektor Sam Berger strahuje da ju je oteo serijski ubica, ali kolege u stokholmskoj policiji nemaju sluha za njegove ideje i nadređeni ne žele da prihvate tu mogućnost bez konkretnih dokaza. Nedugo potom on stupa u kontakt sa Natalie, ženom koja zna mnogo više o seriji nestanaka nego što to želi da prizna. Istražujući sve dublji slučaj Eleninog nestanka, Berger uviđa njegovu zlokobnu povezanost sa sopstvenim životom i prošlošću. Prinuđen je da probudi davno uspavane lične demone kako bi shvatio poruku ubice, pre nego što bude prekasno. Pustoš, thriller brzog tempa, to je ono što sam vam ja napomenula, otkriva nam novu stranu nagrađivanog švedskog autora. Uz dobro osmišljen zaplet, neizvesnost i obrte do samog kraja. Prvi roman sa junacima Samom Bergerom i Molly Bloom postavlja temelje za serijal u kojem se izlazi iz okvira tradicionalnih policijskih metoda. Pa onda imamo ovde utiske. Arne Dahl pravi zaplet kao Stig Larsson, piše kao Henning Mankell, Pustoš je briljantan thriller. I ja zaista mogu to i da potvrdim, nije u pitanju nikakvo sponzorstvo, nikakvo ulizivanje, znači svi znate da sam apsolutno i potpuno iskren. A ova knjiga će vas naučiti također mnogo toga, daće vam mnoge pouke, kako, zašto, kako, ostaje vam da pročitate. A verujte mi, nećete se pokajati ni zažaliti pare koje budete dali u novu knjigu, možete naručiti kod izdavačke kuće na web sajtu Dokaz izdavaštvo. Ostavit ću vam sve njihove linkove gde možete da ih naći na društvenim mrežama. Tako da bi jako lepo bilo od nas knjigoljubaca da ovim ljudima pružimo podršku. A što se tiče ovog romana, zaista ljudi, ukoliko imam i malo uticaja na vas, verujte mi da vam ovaj roman preporučujem od srca. Dakle, ono što je mene jako, da kažemo, pozitivno iznenadilo, to je koliko zapravo nisu hteli da nam otkriju preko sinopsisa sve, mislim, oni su rekli ono glavno. Međutim, jako ćete se iznenaditi kada je u pitanju lik Natalie, koja je Natalie, kako, zašto, vidjet ćete sve već. Kako se radnja bude odvijala, verujte mi da shvatit ćete koliko je život zapravo čudan, koliko je sudbina čudna i da za sve postoji kako, zašto i kako i da se sve dešava sa nekim razlogom. Također ćete zvatiti, da, tako, juš to se znojim, Bože me prosti, također ćete shvatiti, ja sam još pod utiskom, također ćete shvatiti da je karma čudo, da je karma kučka, i da što god budete radili u životu, verujte mi, kad tad će doći po naplatu. Zato, drugari, uvek imajte na umu da je život jedan, da budete pravedni, da budete dobri. Znam da to u ovoj našoj ludoj zemlji možda nije baš dobro, ali trudite se da prvenstveno zbog sebe i zbog drugih činite samo dobra dela i trudite se da svakodnevno radite nešto što će prvenstveno vas činiti srećnim, ispunjenim i ne dozvoljavajte nikome da vam, kako se to kaže, da upravlja vašim životom. Ispunjavajte svoje snove, radite ono što vam prija i tako da ja sada zvučim kao Albert Einstein ili kao pravnuk Alberta Einsteina i sad poče pa i da me svrbi sve. Tako da, drugari, ne znam šta drugo da vam kažem, sem da ne znam da li postoji možda film ili serija po ovom serijalu, mislim da nema, potrudit ću se da saznam pa ću vam javiti. A sada da nešto kažemo o Arneu Dahlu. Arne Dahl, rođen je 1963. godine, jedan je od najznačajnijih skandinavskih pisaca trilera i krimi romana. Pa gde se bio do sad, lutko? Dahl je dobitnik je brojnih nagrada, književni kritičar i urednik. Dahl je autor bestseller serijala
Intercrime i Opkopju. Njegove knjige prodate su u više od 4 miliona primjeraka i prevedene na 33 jezika, aplauz. Za svoj grad nagrađen je najvećim priznanjima za kriminalistički roman u Nemačkoj, Danskoj i Švedskoj. Godine 2016. objavio je prvi roman iz novog književnog serijala o detektivima Samu Bergeru i Molly Bloom. Knjige iz ovog serijala našle su se na vrhu lista najprodavanijih u Švedskoj, Finskoj, Danskoj, Norveškoj i Nemačkoj. Živi i radi u Stockholmu. Mislim da to sasvim dovoljno. Takođe, izdavačka kuća Dokaz izdavaštvo nam priprema roman DNK. Potrudit ću se da dobro izgovorim prezime ove autorke. Irsa Sigurdardottir. Sestro Mila, lepo se ti udaj, pa uzmi muževljevo prezime ili ako si već udata, razvedi se. Tako da, drugari, to bi bilo to. Nadam se da vam se svidio ovaj video, dugo nisam radio recenziju i prikaz neke knjige. Verujte mi, ja bih vam rado sada prepričao celokupnu knjigu, međutim to nije to. Svi znate koliko se ježim od ljudi koji to rade na društvenim mrežama. Tako da, drugari, to bi bilo to. Mi se vidimo i čujemo nekom drugom prilikom. Ćao!